likom i ambicijama podsjeća na svog omiljenog pevača. Nastupi, festivali, armija fanova, njegov su životni san. Već je snimio dve pesme i jedan spot, ali srpski Justin Bieber još uvek je samo običan 11-godišnjak iz Novog Sada. Ima 11, a već je profesionalac. Rano je shvatio šta je najbitnije kako bi postao poznata pevačka zvezda. Bez frizure nigde ne ide. Važna je mimika. Važno je koreografija, styling, frizura. Sve je važno. Bez jednog ne možeš tako lako pobediti kao sa svime. Pre svega, zvezda mora posjedovati talenat za pevanje. Kod Naitija su ga primetili još u zabavištu. Naitija, dođi da ti pokažem nešto. Ajde, šta? E, a vidi koju sam, matricu sam ti nabavio, ono tajanstvena presla. Od uvek je bilo i važit će dobe. Ako nemaš tajnu, jedva da si čove. Na nebu je sunce. To kod deteta samo polazi. Svaka ujutro ustane, peva. A u tebi jedna, samo tvoja tajna. Kako Naitije ne bi pevao samo u krugu familije, vrlo brzo roditelji su ga upisali na solo pevanje, a uskoro su došli i rezultati. U ovoj kesu su moje omiljene nagrade. Tu su mi najvažnije. Evo, na primjer, ova je s Europop festivala u Budimpešti. To je nagrada za interpretaciju. Onda u Požegi sam osvojio nagradu dečijeg žirija. Ovo je Šareni vokali gde sam osvojio Grand Prix. Poslednji nastup imao je na festivalu Radost Evrope. Publiku osvaja šarmom. A postoji i nešto što ga izdvaja od ostalih. Ja više nisam svoj, ti. Ti si moja devojka, neka svako zna. Uglavnom niko nema jako dobru koreografiju kao ja. I onda me to izvučalo. A ko te uči koreografiju? Sam. Ti si moja devojka. Kada zaškripi, Naitije ima još jedno oružje. Što vam pokažem jedan trik? Ajde. Evo ovako, ja sa ovim trikom zavodim žiri i publiku. Dobro. Naprimjer, uzao sam dva sunđera, ovaj jedan ću uzeti i jako ću ga stisnu. A ovaj drugi ću vama dati i jako ga stisnu. Dobro. Otvorite vaše ruku. Imam dva. Da. Kako? To je magija. Jedina koja Naitija može da predribla je njegova starija sestra Allegra. Ja se ne bavim pevanjem, ja sam sportista i treneram fudbal i atletiku. Iako su im interesovanja različita, Allegra je uvek uz brata kao njegova talija. Pobediće i inače bude tako. Nekad imam pozitivnu temu. Ali to uglavnom pobedim ako imam tremu, onda udahnem tri puta i to me prođe. Najveću tremu kada Naitije nastupa ima njegov tata. Mešaju se osjećanja između radosti i svega se skupi u čoveku i u stomaku i u grlu i u svemu pune suze. Tako da je to neki jako lep osjećaj. To je samo nagrada za trud koji su u dete uložili roditelji, a i ono samo. Od malena je Naitije hteo sve ili ništa. Prvo sam svirao harmoniku i onda nije mi se svidjela harmonika i onda sam prešao na klavir. Časovi klavira, solfeđa, solo pevanja, engleskog, sve taj postiže. Umeđu vremenu je dobio i manje uloge u dve domaće serije. Mama kače, pa mama kače
autobus. Vidi ovako, sine, sad je čika vozač odlučio da nas iznenadi i da ofarba autobus u lepu plavu boju. Aj je, jer sad je našao da ga farba. Ti rođen da budeš zvezda? Jesam. Mislim da jesam. Nešto, da li mađioničar, da li pevač ili glumac, ja ne znam šta će biti toga, ali ja, najviše pevač. Za sad. Kako bi osvojio estradu, morao je da snimi i dve pesme, za jednu od njih nedavno je napravljen spot. Pa kad je svetne, oči krijem, zviće mi gleda nešto drugo. Da bi dete moglo da ostvari svoj san, od roditelja se očekuje dosta odricanja. Ulagati najviše energiju, volju, želju i energiju uložiti u svoje dete, a sve te ostale stvari finansijske i druge prirode će sami doći. Popularnost na IT-u jako prija, ali kad nastupi prođu, zvezda mora u školu. Iako ima mnogo više obaveza nego običan dečak njegovih godina, na IT-u stiže da bude odličan đak, vrlo omiljen u društvu. Ćatico, Čarunja! E, šta radite? Za njegovu pažnju najviše se otimaju devojčice. Uvek je nasmejan i... Stalno se šali. Dobar drugar. Zna lepo da pleše i druželjubiv je jako i tako. Mnogo stvari on zna. Još mnogo toga mora i da nauči, zato ga nećemo više zadržavati.